Moja uloga da vam u stvari kažem zašto ako se dvoumite da se upustite u ovu avanturu i u ove oblasti, zašto bi imalo smisla to uraditi. U svakom slučaju sve ove oblasti su nove, relativno nove, već možda deceniju do čak i dve u nekim zapadnim zemljama postoje studijski programi za video igre, a za animaciju postoje programi i još sigurno možda i 5-6 decenija unazad. Međutim, tu se stvari dosta brzo menjaju i svi vi koji ste primetili da sa računarom se nekako dobro snalazite i nije vam toliko stran sav taj softver i svi ti programski alati koji su već neki su i više decenije prisutni na tržištu i u poslu. Ono što, kažem, je meni tu interesantno kao nekome ko dugo dosta radi kao nastavnik ili predavač ili profesor, kako god hoćete, je to što su vrlo često na fakultetima sami studijski programi, dosta je spor taj proces unapređivanja programa i vrlo često će vam reći i profesori na fakultetima da je to praćenje trendova nešto što je mnogo lakše izvesti u formi nekih kurseva. I možda zato smo se nekako i našli, Aleksandra i ja, ili uopšte obuke i kursevi i studio, kao neka veza koja bi mogla biti zaista na obostranu korist zbog toga što podjednako je važno da nešto kažemo i o tim oblastima, što vas u principu najviše i zanima, da se malo upoznate sa... Vlado, sad izvini što se prekidam. Možeš da nam kažeš koje je to najtraženije zanimanje u produkciji video igara i animiranog filma? Pa, to su specifične stvari. Dakle, na neki način, ako bi trebali da kažemo šta je deficitarno u oblasti animiranog filma su one pozicije koje se tiču takozvane klasične animacije, rukom crtane animacije, jer je to proces koji zahteva veliko strpljenje i sami zamislite sada ako 1 sekunda crtanog filma koji gledate, animiranog filma, kao god već nazovemo, ako treba da se sastoji od minimum 12 sličica koje su duplirane, pa onda imate tih čuvenih 24 frejma u sekundi, i ako neko treba da crta 12 različitih sličica da je prikazao 1 sekundu filma, a ako jedan kratak animirani film traje recimo 5 minuta do 10 minuta, neki i 5 minuta, to je 5 puta 60 i je 300, i još to kad pomnožite sa 12 sličica, onda to ispadne jedan veliki broj sličica koje treba nacrtati. Naravno da mnogi pribegavaju tome da kreiraju to preko računara, gde mogu sebi da pomognu time što će neki karakteri možda biti trodimenzionalni ili što će koristiti neke savremenije alate za animaciju, ali eto, kada je pitanje to šta bi bile neke deficitarne pozicije, to su pozicije onih koji se bave klasičnom animacijom, da kažemo rukom crtanom animacijom. U okviru animiranog filma to su i oni koji se bave takozvanim rigovanjem, o tome ću vam isto nešto reći, koja je to pozicija i kakav je to zadatak. Zanima šta je rigovanje. Izvini, ja sam project manager. Rigovanje je proces u kojem se modelovani karakter, dakle, ako treba to ovako da vam objasnim kao, sada, pošto ne mogu znati koliko vas je već imalo iskustva sa nekim 3D softverima, ali u principu zamislite to ovako. Nešto slično vajanju kao jednoj tradicionalnoj umetničkoj veštini, koja je prebačena u određeni softver. Vi tu kreirate neku formu i ako ta forma treba da se animira, odnosno da se menja kroz vreme, da bi recimo neki karakter, na primer neka možda ptica, se kretala i uzletela, treba taj oblik menjati tako da se njoj šire krila, da zamahuje krilima i da poleće.
Mnogo lakše je to raditi ako se u taj 3D model ubace neke takozvane koščice koje je onda lakše pomerati jer one zapravo pomeraju i deformišu taj oblik. Sada, onaj koji radi isključivo postavljanje tih koščica, odnosno pravljenje riga ili, da kažemo ovako u nekom žargonu, rigovanjem, to je recimo jedna, da kažemo onako, deficitarna pozicija jer zahteva perfekcionizam, strpljenje i sve one, da kažem, osobine koje su uvek, da kažemo, deficitarne, jer zahtevaju kod onoga ko se time bavi neku istrajnost. Tako. U okviru dizajna video igara, te najčešće, pošto, da, inače, samo to da vam kažem da ove dve oblasti imaju dosta zajedničkog i razlog zašto smo to objedinili u današnjem kursu je zbog toga što sigurno 70-80% zanimanja postoje i u animiranom filmu i u dizajnu video igara i da kažemo da su iste, odnosno da li ćete dizajnirati nekog trodimenzionalnog karaktera koji će da se kreće kroz neku video igru ili će se kretati u nekoj animaciji, potpuno je isti proces modelovanja ili dizajniranja tog karaktera. U tom smislu mogao bih reći da na ovo pitanje koje je Aleksandra postavila, a to je šta bi bile recimo deficitarne pozicije u okviru dizajna video igara, to je najčešće sam game designer, odnosno to je pozicija gde siguran sam da ste, ako vas ova oblast zanima, već imali takvih, da kažem, prosto razmišljali ste o tome da game designer je onaj koji osmišljava čitav jedan svet sa posebnim pravilima, sa posebnim ciljevima, sa posebnim neprijateljima, odnosno protagonistima, antagonistima i tako dalje. Dakle, taj posao je, da kažemo, vrlo zahtevan, jer stvarno zahteva neku beskrajnu, da kažemo, maštovitost u odnosu na animirani film koji je, jel tako, neki linearan medij gde pustite, po znacima navoda, pritisnete play i gledate film od početka do kraja, tu ste vi pasivan neki, jel tako, posmatrač. U video igri ste aktivan učesnik i kreirati tu mehaniku igre i balans igre i sve ono što čini igru zanimljivom, dakle, ni laganom toliko da bi neko odustao jer mu je onda dosadno, niti toliko teškom da bi odustao zato što se isfrustrirao. Dakle, naći tu neku zlatnu sredinu, osmisliti igru koja će u ovom vremenu u kojem smo preplavljeni, jel tako, video igrama, koja će imati neki, jel tako, nešto novo, nešto što će privući korisnike. To su recimo deficitarna zanimanja, međutim možda nije sada isključivo bitno da se fokusiramo samo na deficitarna zanimanja, ali što da ne, mislim, da, nego i na neke druge, jer je toliko široko to polje da, mislim, siguran sam da svi imate neke, da kažemo onako, težnje ka tome da budete kreativni i da kreirate neki sadržaj. I to uopšte nije, da kažem, nešto čudno, niti neočekivano, s obzirom da danas, nažalost, je tako, dobar deo poslova možda bude i prilično monoton. Ovde definitivno nije takva situacija, odnosno ovde su poslovi vrlo, da kažem, zabavni u nekom smislu, ali nisu zabavni sad, da me ne shvatite pogrešno, svuda ima posla, nego ono što na ovim poslovima prija onome koji ih radi, bez obzira da li je u oblasti animiranog filma ili video igara, je to što zahteva da angažujete sve svoje intelektualne sposobnosti i kreativne sposobnosti da bi taj finalni proizvod izgledao atraktivno, da bi se izdvojio iz mora animacija i video igara. I to je ono što, sad ako bih mogao samo da se naslonim, da jedan detalj dodam koji sam primetio kao predavač, pošto, kažem, eto, dugo sam u toj sferi, ja sada imam neki utisak da onaj ko se bavi animiranim filmom ili video igrama u bilo kom smislu, u bilo kojoj od oblasti koje su tu uključene,
na neki način dolazi u poziciju da zaista utiče i na sebe pozitivno, jer okupira svoje, da kažem, svoju svakodnevicu nekim kreativnim problemima, nekim zanimljivim rešenjima i gledajući po svom sinu koji je sad tinejdžer i koji bez obzira da li bi se bavio animiranim filmom ili dizajnom videoigara, ta oblast mu je interesantna da samo o njoj nešto sazna ili da se možda, kažem, onako amaterski upusti u to sve, uopšte nije bitno, to je, jel tako, tinejdžer kome je to sve interesantno i zanimljivo, ali već i u tome što saznaje kakve sve veštine koje su vezane za glumu, režiju, scenariju, crtanje, za mnoge stvari koje su nam nekako svima ipak interesantne, hoću da kažem da samo upoznavanje sa celom tom, da kažem, oblašću, nekako kao da oplemeni malo čoveka i učini ga takvim da celu tu, da kažem, produkciju posmatra kao neko umetničko delo, da, nešto što daje malo, je li tako, ipak lepši neki osjećaj u radu od, nažalost, nekog možda sivila koje zanimanja mnoga danas ipak imaju i svode se na neke mehaničke poslove koji, šta ja znam, eto, moj utisak posle eto nekog dugogodišnjeg rada koji je blizak svim tim oblastima je takav da ako ništa drugo osetim da mi bavljenje svim tim veoma prija. Tako da za danas, eto, da ako bismo prošli kroz neka od tih zanimanja, da ih prosto predstavimo i da vidite šta sve tu postoji, mislim da ćete i vi se složiti sa mnom da su to na prvom mestu interesantne oblasti. I na ovoj našoj agendi sada vidite da imamo neku satnicu gde su spomenute oblasti koje su istovremeno i jel tako, neke edukacije, s obzirom da je sve ovo je nekako izašlo samo od sebe i ovo što vidite odmah posle predstavljanja škole, gde piše uvod u produkciju videoigara i animiranog filma, je prvi kurs koji smo pokrenuli kao studio iz jednog potpuno, da kažem, iz jednog razloga koji se nametnuo sam od sebe, prosto nije bilo više govora, svi smo se složili da je to neophodno, a to je kurs koji će u periodu od recimo 3 meseca pružiti priliku onome ko ga pohađa da u stvari kao da ga neko uhvatio za ruku i prošetao ga kroz studio za animaciju i za kreiranje animiranog filma i videoigara i pričao mu ovaj radi ovo, ovaj radi u ovom programu, ovaj radi ovo, je kada se uradi ova faza, onda to ide ovamo dalje i na osnovu, kažem, evo sad već neke 5. generacije koja je prošla ovaj kurs, pošto razgovaramo na kraju sa polaznicima da vidimo kakvi su neki stavovi, gotovo se svi slažu sa tim da za 70-80% tih zanimanja uopšte nisu o tome ni znali da tako izgledaju. Pa bi to bio, recimo, neki moj odgovor malo duži. Dobro. Ili što kratko pitanje, pretpostavljamo da to zanima ljude koji su se danas priključili ovom webinaru, a to je, ok, sad si nam negde objasnio da je to velika jedna mašinerija gde svako ima svoje mesto u toj produkciji, tu se prave animirani filmovi i video igre, znači tu imamo različite pozicije i ove 4 negde oblasti koje ćeš danas da predstaviš, a šta posle njih? Ok, mi imamo sada saradnju sa Purunom, to je studio gde ti radiš, i gde inače ljudi mogu i da ne žele, na primjer, da ulaze u proces selekcije posle ove obuke za vaš studio? Znači, žele, gde oni mogu, da li ima nešto još kompanije ili samo su ti studiji koji snimaju? Da nam samo kažeš gde ljudi mogu da traže posao. Dakle, da krenu. Da, prvo što je nekako najneophodnije da svi razumeju je to što se
zove ili portfolio ili demo reel. Portfolio, za taj pojam već sad sigurno svi znaju, jer tako to je nekakav zbir radova na kojem poslodavac tako može da vidi šta ste sve u stanju da uradite i eto, i to moram da kažem da u većini studija sa kojima smo sarađivali uglavnom je uvek bila neka ista priča sa budućim zaposlenima da malo ko je tu postavljao pitanje kakve ocene si imao ili, mislim, znam da to sad zvuči, ja ipak dolazim iz sfere ove škole, pa ne bih hteo da se to sad shvati kao nešto što je onako, pa što treba da zvuči kao nemojte da učite, ne morate ništa da radite, nije to poenta, ali eto, stvarno je situacija takva da uglavnom hoće da vide šta si ti to nacrtao, šta si to izmodelovao ili već animirao. E sad, ovo što sam rekao drugo, taj demo reel, demo reel je slično kao portfolio, samo za animirani sadržaj, odnosno za video sadržaj, za pokretni sadržaj, a to je jedan kratak video od recimo minut, dva u kojem ste ubacili sve najvažnije videoklipove ili delove tih klipova u kojima će se videti šta ste u stanju da kreirate. Cilj u stvari bilo kakve edukacije, bez obzira da li je formalna koja je na fakultetu, srednjoj školi, višoj školi ili na nekom kursu, je da na kraju imate ili već gotov portfolio, odnosno demo reel, ili nešto vrlo blisko tome. Jer ovi takozvani headhunteri, ili kako ih zovu, to su ovi što vršljaju po LinkedInu ili po nekim drugim sajtovima kao što je Behance ili ArtStation. Oni u stvari gledaju radove, gledaju to i kada vide da je neko, recimo, dobar u crtanju životinja ili recimo samo četvoronožnih životinja, čak može i to da bude vrlo tako specijalizovano, i ako imaju u najavi projekat u kojem će im trebati tako nešto, to je onda dobitna kombinacija. Dakle, nikad nemojte da mislite da tu treba da znate sve, čak i sami ovi softveri su toliko nekada kompleksni da se zaista ne očekuje da jedan zaposleni poznaje sve aspekte jednog softvera, nego će vrlo često recimo raditi samo u jednoj oblasti unutar tog softvera, baš zato što se malo po malo sami i polaznici i zaposleni i uopšte ljudi koji hoće time da se bave, malo po malo se kvalifikuju, usmeravaju neke stvari. Ja bih rekao dakle da za dobijanje posla je ključan taj portfolio ili demo reel, ključno je da si vidljiv na nekoj mreži, ili tako da imaš neke, nemojte se tu da kažem plašiti da napravite svoj nalog na određenim društvenim mrežama koje su više usmerene, ili tako, na posao nego na neku zabavu ili na druženje kao što su, ne znam, Instagram i Facebook, Twitter i šta, nego LinkedIn, ArtStation, Behance, to su platforme, da tako kažemo, koje su poput nekih, je tako, društvenih mreža na kojima kačite svoje radove. I najlepši deo koji se tu u stvari dogodi sa polaznicima je to kada prepoznaju prosto da ih neka oblast zanima i tada je mnogo lakše sve zato što sam polaznik krene onda da gleda neke tutoriale, da se sa tim dopunjava i da se usavršava u nekoj oblasti. Pa ako bi, kažem, trebao da nekako zaokružim taj odgovor, onda bi to bi bio moj savjet. Hvala, Vlado. Pa sad već možemo da krenemo i da predstavimo oblasti. Može. Da vidimo koje su te sve oblasti gde mi možemo da učimo, a i poslednjih, nadam se, da kažemo posao. Ja sad razmišljam da možda nije loše da podelim ekran, odnosno da me samo podesite da budem host, jel tako? Zato što bih hteo da vam pokažem jednu šemu koja će nam u svakom slučaju poslužiti da, ja mislim da ću sada ja biti u stanju da samo moment. Sekund.
moraš me učiniti hostom, a ne da mi dodeliš kontrole. Znači, idi ovdje na participants i sad moraš mene naći. Ne invite, nego izvinjavamo se samo ako mislim da treba da klikneš baš ne na taj padajući meni, nego tu, da, i sada nađi mene. Pa ima nas baš dosta. Tu i sada na ove 3 tačkice izaberi make host. Treba. To. Ok. Sada mislim da će biti u mogućnosti da ja podelim ekran. Ne. Ja i dalje vidim tvoj ekran. Ti moraš prestati stop sharing. To. Sad bi trebalo da samo vidim. Stop share. To. To. Sada ću ja podeliti ekran na kome postoji jedna šema. Sad mi samo potvrdite da li svi vidite, jel tako, jednu šemu. I, ok. Dakle, cijela ova oblast se može podeliti u, da kažemo, 3 krupne oblasti. I kao postprodukcijski departman. Ta situacija gdje imamo nekih poruka, da li je sve ok? Da. Aha, ovo potvrđujete da čujete. Ok. Dakle, u okviru nekog 2D departmana, odnosno to, da objasnimo i to, znači 2D je sve ono što je vezano za crtež, sve ono što je vezano za ravan jednu, gdje ne pravite ništa trodimenzionalno i svi oni među vama koji su prepoznali da im ta likovnost nekako ide i da vole da crtaju, da vole da kreiraju neke karaktere, bi se najvjerojatnije pronašli u ovom 2D departmanu, u okviru kojeg postoje oblasti od kojih nam je ova prva možda i ključna, a koja bi se mogla prevesti kao ilustracije i vizualni razvoj. Mi smo stavljali nazive na engleskom iz prostog razloga što i na kursevima će se pojavljivati nazivi na engleskom jer ćete lakše nalaziti sadržaj na internetu na tu temu i dobro je da znate ovako globalno raširene termine za dotične oblasti. Pa u okviru ovog dela koji smo nazvali, kažem, vizualni razvoj, ilustracija, tu su sve one veštine koje bi mogli onako grubo da podelimo kao poznavanje perspektive, poznavanje anatomije, skiciranje karaktera, dakle figura, zatim prostora, kreiranje dubine prostora. Nakon toga bi u sve to mogli da dodamo i karakter dizajn, koji se u stvari svodi na to da izmislite, dizajnirate, smislite nekog karaktera koji će, ako je recimo karikaturalan, biti naglašenih nekih osobina. Da li će imati krupne oči, velike uši, da li će imati i suviše veliko telo, malu glavu, dakle to je sve vaša tako neka sloboda. I kruna tog celog procesa je takozvani concept art. Pretpostavljam da ste za concept art kao termin čuli. Concept art je tako nešto što bi mogli prevesti kao idejna neka ilustracija. Dakle, ko se bavi concept artom, taj je zadužen da, bez obzira da li je u pitanju izrada animiranog filma ili izrada video igre, koncept artista je neko ko će nacrtati nekoliko kadrova iz tog crtanog filma ili nekoliko kadrova iz te video igre, tako da ceo tim na početku već vidi, aha, dakle to će biti neka mračna atmosfera, podsjećat će možda na neke elemente koje nalazimo u
periodima gotike, gde su one neke, recimo, onako katedrale koje smo često viđali u možda nekim horror filmovima ili koje smo možda viđali u filmovima Batmana, gde imate tu atmosferu koja je u specifičnoj paleti boja, to su neke hladne boje sa jačim kontrastima, tamno plave i tako dalje. Dakle, koncept artista je taj koji napravi na samom početku otprilike kako to sve izgleda. Dakle, tu još ne postoji nijedan 3D model, tu ne postoji još ništa dalje. A zašto je to tako? Pa zato što je jeftinije tako, jer za produkciju je jeftinije da zaposlite jednog dobrog crtača koji će da sve to onako osmisli i da onda vi na osnovu toga dalje razvijate priču. Dakle, ali treba vam neka polazna tačka na osnovu koje ćete razmišljati. Druga oblast je storyboard i animatika i to je već za one ljude koji su, da kažemo, više zainteresovani za sam pokret, za dešavanje u kojem, recimo u storyboardu, vi slično kao u stripu treba da prikažete tok neke radnje, dakle ako karakter beži od, recimo, policije, da znate kako ćete snimiti kadar, recimo, gde on istrčava, ulazi u auto, sledeći kadar vidimo milicajce koji idu za njim, pa sledeći kadar možda na točku od automobila kako ono startuje i šta je. Dakle, tu je već stvar da imate neko poznavanje filmskog jezika i da budete prosto da u glavi možete zamislite već kako će to izgledati kada bude jednog dana gotovo. Storyboard je, dakle, kao niz sličica, a animatik je nešto slično storyboardu, ali te se malo vide i animacije. Te animacije nisu jako detaljne, nego samo otprilike vidimo kako će se kretati kamera, u kom smeru će ići neki likovi ili već šta. I u ovom, da kažem, u ovoj oblasti je bitno da onaj ko se time bavi ne mora da bude jako detaljan crtač, ali mora da solidno poznaje taj filmski jezik i da prosto može da, kažem, da zamisli koja veličina će biti kadar, koji će biti pokret kamere, da li će pratiti, da li će biti onaj efekat kao gde se kamera trese, kao da je snimano iz ruke, pa da se time postigne neka dinamika i tako dalje. Zatim, sledeća oblast je 2D animacije, koja zahteva da animirate sve ono što nije karakter. To je jednostavnije od karakter animacije, zato što je mnogo lakše animirati otvaranje vrata, pokretanje automobila, neke jednostavnije objekte, nego kada treba da animirate karaktera koji treba da ima vrlo specifične pokrete, facijalne ekspresije, dakle, da li će nam namigati, da se smeje, što god već da li će nam napraviti neku iznenađenu facu. Dakle, ta karakter animacija je možda, možemo reći, najteža oblast, jer zahteva stvarno da već toliko ste nekako sa crtanjem bliski i da se toliko osjećate komodno da možete da nacrtate lako, je li tako, karaktera u raznim stanjima i položajima i facijalnim ekspresijama. To bi, dakle, bila ovako ukratko 2D oblast. I sve što ste sad to čuli, to su krupne pozicije unutar 2D-a. U okviru 3D-a se može to podeliti na one koji modeluju stolove, stolice, zgrade, automobile, vozila, oružja, ne znam, letelice, terene, sve ono što u videoigrama, recimo, postoji, ali nisu karakteri. A druga velika oblast je 3D karakter animacije i dizajn. I u okviru ovih oblasti možemo da otvorimo i da vidimo da se prvo morate pozabaviti samim modelovanjem. Dakle, to je bukvalno ovako da vam objasnim kao da ste napravili ljusku nekog objekta. Naprimer, ako je to moja šaka, to treba da bude izmodelovano tako da to bude kao sama ta forma. I onda ako ste nekada videli 3D model koji je samo onako kao u mreži nekoj, kao od nekih linica i kvadratića, to je prva faza gde ste vi napravili takozvanu geometriju nekog objekta. Onda posle toga ide teksturisanje gde treba dodati, to opet rade oni koji znaju da fino crtaju, da imitiraju te razne teksture. Zatim, treća oblast je layout, lighting i rendering, gde kada ste napravili, na primer, ako ste recimo izmodelovali
daljinski i ako ste napravili teksture za njega, da on sad postane obojen, sad je potrebno da se taj daljinski smesti u neki prostor u kojem će biti, na primer, ako to ne mora da bude daljinski, nek to bude, kažem, neko vozilo, nek bude nekakav namešten, nek bude neko oružje, nije bitno. Sve to treba rasporediti bez obzira da li govorimo o video igri ili animiranom filmu. U animiranom filmu će to raditi layout artist koji sve to treba da namesti, ceo taj set, jel tako? To je kao ono snimanje kad dođete pa sada su sve tamo stavili kulise i šta ja znam. A ako je u video igri, onda je to level designer, odnosno čovjek koji se bavi dizajnom levela ili table u kojoj se odigrava igra. I na kraju imamo nešto što sad neću objašnjavati da ne dužimo jako, fizičke simulacije koje jako pomažu u animiranju jer zapravo ti programi mogu da simuliraju rušenja, tečnosti, dakle sve one stvari koje je bilo praktično jako teško animirati. Druga velika oblast u okviru 3D departmana je karakter i isto kao što možete da modelujete prostore i predmete, tako treba da naučite da modelujete tako samog karaktera i ta se oblast često zove sculpting zato što koristite neke druge tehnike koje podsjećaju na vajanje, a ne na ono modelovanje od kocaka koje uglavnom kreće od nekih primitivnih objekata. Evo ga rigging koji sam vam već na neki način objasnio i zatim dolazimo do karakter animacije koja sledi nakon ovog rigginga gde sada animator ima pristup tim koščicama i može da njih pomera i da u stvari kao da ima neku lutku koju će u određenim vremenskim periodima pomerati i na kraju kao i ove fizičke simulacije, ove advanced i technical animacije vam neću puno objašnjavati sada, ali ću reći da su to one animacije koje se na primer tiču kose ili tkanine, jer sigurno ste igrali neke, da kažem, onako zahtevne video igre u smislu grafike i tu ste mogli videti da često ti karakteri leprša im ta odeća ili kosa i tako dalje. U ovom post departmanu se nalaze oblasti koje se tiču kompozitinga i vizualnih efekata. U principu, da vam to ovako jednostavno sve prenesem, kada postoje već mnoge stvari urađene, neko to treba da složi u jednu celinu. To se radi u tom, to je editing ili montaža, tako gde određene delove animacije sklapate, kažemo, na celinu i tu se onda pojavljaju compositing i VFX, odnosno skraćeno vizualni efekti, gde compositing znači da ako imate, na primer, snimljenog nekog čoveka ispred zelenog platna, compositing je proces u kojem kombinujete snimak tog čoveka bez pozadine i neku pozadinu, recimo neke planete ili nečega što je nemoguće snimiti realno, tako, i onda se to kombinuje i pošto je to dosta velika oblast, to je u ovoj našoj nekoj šemi kurseva podeljeno na dve etape. A u ovom raznom departmanu tu se nalaze neke oblasti koje su naravno u vezi sa ovim o čemu pričamo, međutim, pošto su većina zanimanja vezana za likovnost, kao što je tako ovo 2D i 3D, onda smo u ovaj departman razno stavili pisanje scenarija, osnove game dizajna, sound dizajna i još verovatno se tu može pojaviti dosta stvari koje su onako specifičnije, je tako, za rad u ovoj industriji i koje se nekako mogu nadograđivati. Međutim, da kažemo, ove tri su nekako ove ključne. Pa podjednako, kažem, ovo možete shvatiti i kao jednu razgranatu šemu, evo ovako kad se malo odzumiramo, da vidite to kao jednu celinu, koja u stvari pokriva najveći deo tih zanimanja. Pa bi ja sad stao, jer sam verovatno jako, ali mislim da imate jasniju ipak sliku sada. Dobro. Eto, hvala ti, Vlado. To bi bile te 4 oblasti. Sada ne znam koliko je našim slušalcima na ovom webinaru jasno. Znači, mi negde imamo prvo taj uvod u produkciju, tu obuku,
gde predavači iz Furune Kraft drže, to su ljudi koji tamo rade i koji uspešno, da kažem, rade na tim projektima. Neka sama zamisao je bila da mi našim polaznicima negde ponudimo praktična znanja, a to možemo samo sa ljudima kojima su direktno na tržištu i koji sve ovo stvaraju. Ovo sve što je Vlada objasnio su u stvari te 4 oblasti obuka ili zanimanja, koja su deficitna i koje je dobro učiti ako želite možda da aplicirate i za neke poslove u nekim drugim kompanijama. A mi kao škola imamo saradnju sa Furunom Crafts i IME Studio, oni su iz Novog Sada i kreator, da kažem, prvog ovog kursa je profesor Mileta Poštić, koji je prvi i uveo animaciju u Srbiji. Pored njega su ostali i predavači, ljudi koji rade na projektima i za šta je zanimljivo bilo meni na samom početku, što ovo nije samo za umetnike, evo sad ćete vi negde postaviti pitanja da ja ne postavljam samo sebi i odgovaram, nego da su mnogo dobre zanimanja ove industrije i za project manager. Zašto? Project menadžeri mogu da kažem svuda da plivaju na svim projektima, ali u ovoj oblasti konkretno gde je dosta i umetnika i različitih profila ljudi potreban jedan project menadžer koji bi, na primjer, završio uvod u produkciju za video igre, animirani film, ispratio procese. Znači, tu se objašnjava koji su to sve procesi, šta sve treba da bi se nastala jedna video igra ili da bi nastao jedan animirani film. Znači, mi tu ne dobijamo na uvodu znanje da mi to radimo, već da budemo upoznati sa procesima. A nakon toga idu ove edukacije gde su usko specijalizovane za određene pozicije. Vlada ih je sada nabrojao, da se ja ne ponavljam. Šta je zanimljivo? Zanimljivo da ljudi fali i da negde Furuna Kraft je i napravila ovaj kurs iz potrebe zato što nema dovoljno kadra, a ima dovoljno projekata. To su uglavnom projekti za strano tržište, uglavnom, znači nekih Vlada, ja mislim 80% je strano tržište u pitanju. Gde, ukoliko bude bilo dovoljno kadra, mi ćemo kao zemlja moći da izbacujemo i te video igre i animirane filmove. Furuna Kraft i IME Studio iz Novog Sada, oni se već godinama uspešno bave tim poslom i traže kadar stalno od nas. Na način, sada vi ukoliko završite neku od naših obuka, oni ocenjuju vas kao polaznika i dalje bi bilo stipendiranje za jednogodišnje školovanje, znači posle toga bi oni faktički vas stipendirali da učite dalje i da postanete njihov zaposlen. Sad već možemo pitanja, ne znam koliko je bio sama projekat jasan, ili ima neko pitanje? Evo ovako, u kojoj meri je prisutna, evo Vlada, ovo je za tebe. U kojoj meri je prisutan Blender u Srbiji i koliko je prihvaćen? To je prvo pitanje. Odlično pitanje. Blender je besplatan program, fondacija Blender ga je tako napravila i to znači da nikad neće biti plaćen. Da nikad neće preći u plaćeni, odnosno u premium program. Što je odlično. Blender od naredne godine treba da ubaci i game engine, odnosno da pored toga što je software za 3D modelovanje, za vajanje, koji ima Grease Pencil, jedan odličan segment, vrlo interesantan onima koji rade storyboard i animatike. Dakle, Blender vrlo podržavamo i u studiju našem je dosta projekata rađeno u Blenderu. Naravno se koristi i Maya, ali Blender zaista postaje sve zastupljeniji, tako da ako je, samo da kažem, za sve one svi oni koji žele da se nekako bace na Blender, to je svakako pohvalno, vrlo pohvalno. Dobro, da li je dovoljno solidno znanje u Blenderu za zaposlenje ili se insistiraju standardni programi kao što su Maya i Adobe pakice? Evo, to je pitanje upravo sad ću... Koji si dao upravo. Da, ali jako je dobro pitanje. Reći vam šta u studiju koristimo. Pozdrav za Joki koji je postavio tako 2 dobra pitanja. Da. Prvo, za Blender je prvi program koji spomenjamo je Blender i to smo već rekli, to je super. Drugi program je Krita koji koristimo kod nas. Krita je isto besplatan software koji je iz nule pisan da bude software za 2D i većinu projekata koje smo radili u Kriti. Baš zbog toga što je besplatan i baš zbog toga što u odnosu na Photoshop koji je
primarno ipak program za obradu fotografija, tako je pisan, tako je krenuo, je li tako? Iako mnoge koriste crtanje, Krita je tu dobro što je, kako se to kaže, iz nule pisana za to. Treći program koji zamenjuje Adobe-ove programe je DaVinci Resolve, koji je takođe besplatan, a čak i u toj plaćenoj verziji je oko $290, ali s tim ste završili, jednom ga kupite, nije ko Adobe paket gde mesečno plaćaš, tako da mi se dosta usmeravamo i dosta koristimo programe koji su, da kažem, i besplatni, ali zaista stvarno vrlo dobri. Dobro. Nenad Vasiljević pita gde je u Srbiji moguće pronaći ljude koji se bave audio i video dizajnom. Jel ovo pitamo Nenada, izvini, ukoliko si ti poslodavac da tražiš kadar ili pitaš za sebe? Da li se čujemo? Čujemo se, izvoli. Pitam zato što planiram u budućnosti da osnovim neki game dev studio, pa razmišljam gde bi mogao da pronađem ljude. Evo, baš na obuci. Da, jedan od kurseva koji je u planu, a koji se zove Osnovi postprodukcije, je upravo fokusiran na taj aspekt gde je montaža i pomalo kompoziting i video efekti, ali šta hoću da kažem, dakle, vi sad u stvari se pitate da li je to, kako da kažem, da li ćete lako doći do nekih pozicija ili samo to sam propustio. Znači, gde u Srbiji je moguće pronaći ljude koji se bave audio, znači ipak kao gde poslodavac će da traži ljudi? Pa ja recimo da sam... Imamo dovoljno kadrova za audio video dizajn. Ja da sam recimo u takvoj situaciji bi možda krenuo od YouTubera iz kog razloga, zato što oni dosta se bave obradom videa, montažom, zatim sound dizajnom i već su u tome onako na jednom zavidnom nivou. Kada pogledate nekog možda ko radi neki streaming ili ima neki svoj podcast, taj je već na neki način morao kroz sve to da prođe da bi mogao da obradi jedan takav materijal i napravi jedan takav multimedijalni, dakle audio video sadržaj. Ja bih možda krenuo od toga, a ako bi tražio generalno ljude, mislim to sad svi već LinkedIn je onako mesto gde tu platformu mnogi zanemaruju, a u stvari je neki način... LinkedIn je par godina bio dosta popularan, sad je i nakite kandidati, komentare od klijenta, da baš njihove kompetencije na LinkedInu nisu baš, mogu da kažu, mislim, mogu dosta da lažiraju taj LinkedIn. Da, pa tražite portfolio, to je i demo reel, i tu onda vidite ko šta zna. Koliko je pozicija potrebno za jedan manji game dev tim? Uzet ću u obzir da bi se ja bavio programiranjem i pisanjem. To je čovjek koji isto pitanje postavio za par. Evo ovako, pa ja mislim da je minimum 3-4, treba vam neko ko će biti za vizual, odnosno ko će biti za sav taj likovni, vizualni aspekt. Dakle, zavisi sad i kakva je igra. Ako je 3D igra, morate imati nekog modelara. Ako je neka 2D avanturistička igra ili point and click ili hopa, ili sve zavisi tako od žanra, ali da li možda možete da mi kažete koji žanr video igre bi bio taj, odnosno za šta bi se recimo tim taj za šta bi se onako usmerio, za koji žanr video igara? Pa recimo 3D RPG, o tome bi se radilo. Za to vam sigurno bi vam trebao ipak nešto veći tim, zato što ako bi tu trebalo da bude neki veliki svet, je li tako? Iako je sada dosta lako praviti te terene, zbog toga što alati su znatno uznapredovali, ali svi ti itemi i svi ti propovi ili aseti ili kako god da ih nazovemo, neko bi morao da ih modeluje. Vi možete mnogi da kupujete na tim, jel tako, marketima gde kupujete čitave pakete, da li oružja, da li bilo kakvih, jel tako, itema. A samo da vas pitam, da li bi bio Unity u pitanju ili Unreal?
Koji game engine? Unreal bi bio pitanje. Unreal. U tom slučaju, sa ovim MetaHumanom, sa njihovim velikim bibliotekama, sa ovim world building, nekim novim tendencijama u kojima sigurno ste vidjeli to šta rade sa ovim Fortniteom i tako, čini mi se da biste tu mogli da prođete i sa nekim neočekivano malim timom, ali cenim da neki 3D generalista bi vam definitivno bio neophodno. Tako da pored vas kao game dizajnera, ulozi game dizajnera i programera, a da uzmemo u obzir da biste recimo sa zvukovima isto prošli sa nekim paketima koje biste mogli naći na bilo kojim od tih servisa kao stok fotografije, što ima tako i za zvukove. Sad, ako je ideja da ta igra bude malo onako u nekom raspoloženju, tu bi vam ipak trebalo neko i za muziku. Ali dakle, sa 3D generalista sigurno, ako taj 3D generalista nije koncept artist, ako nije imao iskustvo u tom smeru, onda i neko za 2D koji bi bio samo za koncept art i neko za zvuk. Mislim da biste se izborili, pošto je Unreal stvarno tu sada svašta već pružuje. A kažete mi, da li bi tu možda trebalo više ljudi za 3D koji bi se bavili možda karakterima, a drugi terenom, world buildingom? Vrlo je moguće da bi vam trebalo više ako bi puno toga bilo custom made, što se kaže, odnosno ako biste puno tih, da kažem, aseta pravili sami, a ne kupovali već postojeće. Dobro. Pitanje, koliko se razlikuje pisanje scenarija za video igru u odnosu na scenarije za film? U nekim stvarima je sličan, vi morate neki narativ ili tako imati, neki zaplet, nešto što je glavna tema, međutim za video igru se ne piše u tom smislu scenario, nego se piše takozvani GDD, skraćeno Game Design Document, i to je jedan dokument u kome je zaista razloženo puno toga, od takvih stvari kao što je mehanika igre, kao što je balans igre, kao što su neki aspekti koji su neophodni u tom takozvanom interaktivnom sadržaju, dok, kažem, kod scenarija vi imate jednu linearnu situaciju i to kako je napisan, taj tok se poštuje u celom filmu, dok, kažem, u video igri imate tu neizvesnost jer sam igrač menja tok cele situacije, tako da možemo reći da neki vid scenarija postoji i tu, ali se on više tiče nekog narativa, onog šta je, recimo, da li je junak doživeo neku tragediju pa sada ide da se bori protiv itd. Je tako? Međutim, kažem, game design document, ako niste još se sa tim pojmom susreli, potražite how to write GDD, kako pisati game design document, i tu ćete vidjeti koliko stavki vi u stvari treba da definišete da biste kreirali taj bazični nacrt video igre. Dobro. U kojoj meri mislite da će AI uticati na poslove u oblasti animacije i gaminga? Kako kažeš, znači u kom? U kojoj meri misliš da će AI uticati na poslove u oblasti animacije i gaminga? Pa uticat će dosta i morate se na to nekako pripremiti, ali ne mora da znači da to sad treba posmatrati kao neku tragediju. To je inače česta problematika o kojoj pričamo svi. Ja ovako mislim da puno toga može da uradi i vidjeli smo rezultate, međutim uvek su ti rezultati morali nekako da se krpe, odnosno da se popravljaju, i bez obzira što to izgleda vrlo atraktivno, nekad vam se učini da biste možda od samog početka, ako biste pravili to iz nule, što se kaže, da biste možda čak i bili zadovoljniji. Ono što smo shvatili svi u studiju pričajući o tome i razmišljajući o tome, to je da jednu stvar definitivno AI ne može, odnosno veštačka inteligencija ne može, ili vas u tom smislu nimalo ne pogađa, a to je da ako vi želite da kreirate karaktera, taj ceo proces, recimo,
kreiranja karaktera. Taj ceo proces je u stvari beskrajno zabavan i mnogi koji kreiraju karakter uživaju o tome i ne žele da to neko drugi radi. Tako da, za one koji stvarno vole ovaj posao, oni će AI doživjeti kao jednog odličnog asistenta za reference, za odrađivanje nekih, da kažem, možda onako dosadnijih poslova, shvatit će ga kao nekog pomagača koji će puno tih mehaničkih stvari moći sam da uradi. Međutim, ona takozvana tvikovanja ili sitna doterivanja, tu ostaje opet ljudski faktor kao nešto što, to su neke, ali tako, finese, a najgore je to što da biste uopšte znali kako da naređujete ili da izdajete te promptove veštačkoj inteligenciji, morate da razumete celu tu tehnologiju. I tu se onda opet vraćamo na početak da zapravo za one koji nešto tu već znaju, ta tehnologija može da bude vrlo korisna. Za one koji žele tako da pristupe njoj, onako da je koriste bez nekog prethodnog, da kažem, poznavanja materije, oni će dobijati neka generička rešenja koja, verujte mi, svi mi ćemo vrlo uskoro moći da prepoznamo šta je uradila veštačka inteligencija, jer postoje neki obrasci koje tu ponavlja i u principu izgleda to dobro, ali nekad i ta beskonačna mogućnost eksperimentisanja čoveka odvuče u neku drugu stranu i prosto mi smo onako u studiju nekako razumeli da nam je bolje čak i da je nešto posebno ne koristimo. Dobro. Patricija Zubilić pita, možete li malo bolje objasniti na koji način će sudionici raditi na zajedničkom projektu kroz kurs i kako će se stecati to praktično znanje? Što se tiče kursa koji se zove Uvod u produkciju za animirani film i video igre, taj kurs nema taj aspekt. Znači, taj kurs je napravljen bukvalno kao jedna ekskurzija gde prolazite kroz sve to. Ako želite samo da slušate, i to je ok. Mi tu zadajemo neke domaće zadatke, zadajemo čak polaznici tako dobijaju i tablu grafičku. Da, ja bih rekao dodano, to je ono što je samo početka kad sam objašnjavala, znači što se tiče tog uvodnog kursa, to je najbolje za nekog ko bi možda sutra bio project manager, zato što će naučiti procese, proći kao ekskurzija kroz firmu. Znači vi ste sad došli u njihov studiju Furuna i videli ste kako se pravi animirani film od početka do kraja. Ja bih samo rekao, činjenica je to što kaže za project menadžere, taj kurs je sve što im treba. Međutim, čak i za producente. Da, i za producente. Međutim, za one koji hoće da se, to nam je iskustvo sa ovih postojećih 5 generacija koje su do sada prošle. Znači, na kraju tog kursa imam običaj da se s njima sastanem i da čujemo malo sugestije, šta ako, prosto kakav ima stav. Većina njih je reklo da im je taj kurs bio kao neka profesionalna orijentacija, odnosno da su prosto tek tu videli šta je to što im možda, što ih stvarno zanima i šta bi mogli da rade, a da uopšte ne osjećaju kao nekakvu sad preme i neku težinu taj posao. I imam baš jako zanimljivih, ima situacija, jedna devojka koja je magistrirala genetiku, se potpuno pronašla u nekim animaticima, zatim imamo jednog polaznika koji u zvuku uopšte nije razmišljao, međutim toliko mu je taj sound dizajn zvučnih efekata postao interesantan da je onako to video kao neku oblast u kojoj bi moglo da se upusti. Tako da taj uvodni kurs je koncipiran, kažemo tako, da prosto... I da profilišete gde bi posle vi, u kojoj oblasti tačno šta bi želi da radite. I da možda, ako bi trebalo onako da to baš pojednostavim i malo banalizujem, rekao bi ovako, ako završite uvodni kurs,
i kažete, koliko ja pojma nemam o ovome, u stvari, uspeo je kurs. Odnosno, to je to što smo htjeli da vidimo, jer tek iz te pozicije možeš da kreneš nekako dalje. A ovi drugi kursevi, koji za sada ima u ponudi 4-5, su kursevi u kojima se zaista radi. I oni su, kad kažem zaista radi, mislim, sam polaznik ima domaće zadatke i maltene tih 60 časova koliko kurs traje, i još sigurno 60 časova će potrošiti na domaće zadatke, da bi na kraju imao portfolio sa kojim može da se prosto negde pojavi i da bude taj entry level, što se kaže, da, dakle, za juniorsku poziciju konkuriše. Dobro. Sava, je prvo pitanje, to pitanje smo već imali, koliko ljudi u timu potrebno. Ja ću drugo pitanje pročitati. S obzirom da sam kompozitor, da li možda znate kako je stanje na domaćem tržištu sa potrebom kompozitora i za filmu, i za igre, i gde možemo da potražimo konkurse tog tipa? Poslaćete mi neku porukicu i neki kontakt, zato što znam koga da pitam za to, a pretpostavljam da, evo u stvari ilustracija, kurs koji pripremamo, a tiče se dizajna zvuka, je trebalo da drži kolega koji već u ovom uvodnom kursu drži samo 2 termina, pošto na tom uvodnom kursu imamo angažovanih 10 predavača koji svaki svoju oblast objašnjava. Taj momak koji drži na tom kursu 2 termina, inače radi na Akademiji u Novom Sadu na odseku za AV medije, audiovizualne medije, je trebao da drži čitav kurs zvuka i danas mi je javio da je dobio posao na nekoj seriji, da nisu mogli da nađu nekoga koji bi mi odgovarao i da neće moći da drži taj kurs. Meni to naravno ne odgovara kao koordinatoru, zato što sam već računao na njega da će krenuti sa kursem, ali pošaljite mi nekakav kontakt ili preko Aleksandre, nekako ćemo ostati u vezi, pa ću sa njim porazgovarati, da vam neku informaciju pošaljem u kom smeru da idete po tom pitanju, jer on očigledno ne može da digne glavu od posla a u toj oblasti je. Dobro. Se čujemo? Ja sam Sava, postavio sam to pitanje. Hvala vam odgovoru, nego samo me zanima, ovo što ste vi pomenuli, to je za sound design. Mene konkretno, i ako možete da mi kažete ime tog profesora, jer ja završavam kompoziciju baš u Novom Sadu. Stefan Nikolić. Stefan Nikolić. Na Novosadskoj akademiji radi na AV medijima. Stefan Nikolić. U redu. A što se tiče baš kompozicije, pomenuli ste ranije atmosferu, pa bi ja bio u stvari, pretpostavljam da je i to podeljeno. Znači, sound design radi efekte, korake, ne znam... Jeste, folije i takve stvari, da. A ja bih pisao samo muziku, pa konkretno sad samo za to. Da li mogu odgovor da isto... Ne mogu sad da vam kažem, za to moram ipak njega da pitam, ali nekako razmišljajte i u tom smeru da ne treba da odbijate i tu oblast, jer vrlo često su na manjim projektima je jedna osoba angažovana i za sound efekte i za muziku, odnosno komponovanje. Pa eto, to je savjet. Dobro. Ivana pita koje kvalifikacije su potrebne da bi neko postao project manager. Evo ja ću, Vlada, da te malo odmenem, to je moj neki deo. Što se tiče project managera, to je ono što sam objašnjavala u ovoj industriji. Znači, svaki project manager prvo, naravno, treba da ima izražene prezentacione veštine, agilnost, verovatno ste na tržištu puno vidjeli tih sada treninga za Scrum Mastera ili za agilni management, znači prilagođavanje. Što radi jedan project manager? On od početka do kraja vodi taj projekat i zato je dobro, to jest ne dobro, nego morao bi biti upoznat sa svim tim procesima. Zato je, ukoliko želite da budete project manager baš u ovoj industriji, bilo bi dobro da čujete taj kurs uvod u produkciju za animirani film i video igre, kako bi naučili, što bi mi project manageri rekli, meso, jer bez tih procesa mi ne znamo kako da delamo dalje.
Takođe, project manager u svim drugim kompanijama, negde u IT-u se ta pozicija najviše istakla i najviše i plaćena i uvek u project managera se dosta i ulaže i sa metodologijama Scruma i sa agilnom metodologijom. Znači, najbitnije je u stvari ta komunikacija. Kako project manager u stvari izlazi na kraj sa klijentom, sa timom programera, sa QA timom, sa grafičkim dizajnerima. Uvek tu ima nekih sukoba, da kažem, i profesija, kao i u svim nekim industrijama, a project manager je taj koji mora da isprati sve te procese, da dobro komunicira sa svime i da klijentu na kraju isporuči taj projekat. Eto, Ivana, da li je bilo jasno ili imaš neko pitanje? Sam vratio ovo. Ivana, ne znam da li je tu. Na pitanje sam odgovorila. Ok. Luka je pitao da li postoji mogućnost da se kurs drži online, to je verovatno da se sluša, ako nismo iz Beograda ili Novog Sada. Naravno, sve obuke što se tiče uvida u produkciju za animirani film i video igre se drže online, što znači da mogu ljudi iz Bosne, iz Crne Gore, iz Makedonije, iz celog sveta da se priključe. One ide uživo u realnom vremenu, ali putem Skype platforme. Takođe, znači nije bitno gde živite, vi možete da upišete kurs i da ga slušate online u tim terminima i čak da vam ostaju i snimci koje možete i nakon toga da preslušate. Marko Macura, ja sam student Fakulteta tehničkih nauka u Novom Sadu, pohađam smer primenjeno softversko inženjerstvo. U oktobru treba da upišem drugu godinu. Voleo bih u jednu ruku da se bavim game developmentom, međutim, mene hvata anksioznost zbog obimnosti celokupnog procesa od početka do kraja i težine kakve se mogu naći na putu. Poznajem dobar broj jezika, C, C++, Python, JavaScript, Julie, malo Assembly, C Sharp i skoro sam započeo Rust. Bavio sam se pre postprodukcijom, video editingom u Adobe Premiere Pro i DaVinci, ja se izvinjam, tako je, Photoshop, 3D modeliranje, animacije u Blenderu i Cinema 4D i YouTube-u. Deluje mi da imam dobre osnove za dobar početak u game developmentu, volio bi da znam kako bi mogu da započnem ovu karijeru i da preodam moju anksioznost. Evo ovako, mi ćemo isto u škole odgovoriti, s obzirom da mi radimo sa kandidatima, pratimo njihove karijere, znači kod nas ne dolazite u školu samo da upišete kurs, nego od samog starta mi se upoznajemo, pomažemo vam posle za razgovore, za posao, inače za sve obuke, ne samo za oblast produkcije video igara i animiranog filma, tako da možete slobodno ili da nas kontaktirate, da nam pišete na mail obuke i kursevi obukekursevi@gmail.com, imaćete na kraju evo, znači office@obukekursevi.com, možete ovako baš da počnete vaš CV i motivaciono pismo, a naši savjetnici za upis i karijeru bi vas pozvali i rekli bi vam koja je to oblast koja bi vi možda trebali da se usavršavate. Dobro. Sledeće pitanje je koji su besplatni programi preko kojih se može praviti animirani film i video igre? Ovo ja iskreno ne znam. Vlado? Pa ja bih tu preporučio Blender, najviše zbog toga što će i on uskoro pokrenuti svoj game engine, a iza njega stoji veliki broj i programera i sada već i dobra baza tutoriala. U njemu možete čak raditi neki video editing, možete da modelujete, i da crtate sa onim grease pencilom i da vajate. I mislim da ako ste na nekom početku i želite da se nešto upustite, možda je Blender zaista dobra početna pozicija, a čini mi se da i Unity i Unreal u nekoj verziji besplatnoj postoje, tako da sigurno, sad pravo da vam kažem, nisam siguran, jedno vreme su ograničenja bila ta sa platformama, dakle, ako želite da recimo u Unity napravite video igru i ako želite da izbacite i za iOS, i za Android, i za Windows, i za Mac, onda te stvari plaćate, ali sam rad i učenje ste mogli da radite bez ikakvog, bez ikakvih troškova. Sad kažem, tu ima neke stvari sigurno postoje, ali ako biste da krenete u nešto da je onako najširu pogađate, najšire polje, možda je tu Blender najbolja neka, kako da kažem,
najbolja odluka. Dobro. To je to što bi se, ovo su sad komentari, znači da li neko možda ima još neko pitanje? Izvinite, opet samo ako mogu da pitam još jednom profesora na koji tačno mail da se javim. Može na opis, eto obuke i kursive, evo sad smo podelili slajd, pa će mi proslediti. A onda ćemo posle nastaviti mi komunikaciju internet. Znači opis eto obuke i kursive.com ili info@kursiveunovosadu.com. Ovde su nabrojeni, ukoliko vidite svi slajd, svi naši sajtovi. Što tiče uvoda u produkciju za animirani film i video igre, to je sajt gamingandfilm.rs i tu su detaljno objašnjene sve ove 4 oblasti o kojima smo danas razgovarali sa Vladom, kao i uvodni deo koji po mene negde najbolje za nekoga ko želi da se prekvalifikuje ili da uđe u vode za project menadžera u ovoj industriji ili producenta. Ili bilo šta. Zaista samo eto to da razjasnimo, za project manager i za producente zaista oni će završiti tu posao, jer to je to znanje koje će tu dobiti o svim oblastima im je dovoljno da uđu u posao. Međutim, za sve ostale koji žele da idu dublje u te tematike, ovaj kurs je zato i osmišljen da se da prosto kažem vide širinu tog i da naravno, pošto tu ima 10-ak predavača koji vam svi demonstriraju Maju, Unreal, Unity, ne znam, Moho, DaVinci, mislim, jednostavno prolazi se kroz puno softvera i vi imate, kažem, kao jednu priliku da to sve onako na nekim živim primerima isprobate, vidite kako neko to koristi i naravno da usput postavljate pitanja, da dobijete neke jednostavnije zadatke, ali cilj je, kažem, samo to, jer mi smo prosto to videli da ljudi ne znaju čega tu sve ima. Mi smo videli u stvari, ja bih se dodala, videli smo da javnost i mladi ljudi pogotovo, oni bi svi bili možda da postanu Vlado i gejmeri, možda ljudi koji prave te crtene filmove, ali ne znaju dakle da krenu. I da je potreba za takvim kadrom velika i tako i nastale su i ove obuke. Tako što se Kuruna Krafts i ostali studiji se javljaju nama kao školi da žele da naprave praktične obuke kako bi ljudi mogli da oni prvo dobijaju obučen kadar, a vi kao budući kandidati za te studije da dobijete praktično znanje ne samo za njihove studije, nego za celu tu industriju. Eto, ne znam da li svima onako jasno, ovo je bilo najkraće moguće. Ovo što je Marko Macura pisao i spominjao anksioznost, to mi je vrlo poznato stanje i možda je to što mogu da mu kažem je da u stvari se prosto ne opterećuje sa tim. Jako je teško da sami uradite video igru ili animirani film. Ima slučajeva, dakle, ljudi koji su skoro sami uradili celu video igru ili potpuno sami uradili crtani film, odnosno animirani film. Međutim, to je proces koji zaista znatno duže traje i može da ga priušti neko ko, eto, prosto ima vremena i ima volje i istrajnosti, ali uglavnom je to timski posao i vremenom kada se usmerite na neku oblast vidjet ćete da vam u stvari prije što ste u toj oblasti imate tu svoju slobodu kreativnu. A kažem, ako vam anksioznost stvara ta ogromna količina znanja koja je neophodna, to nemam ništa protiv toga, nego samo onda bukvalno se pripremite i recite sebi da narednih godina, nekoliko godina ću raditi na tome, jer prosto to brže ne može jedan čovjek. I raditi na tome i raditi na sebi kako bi se ta anksioznost normalno u svakom poslu. Svi je mi imamo. A posebno sa ovako ogromnim oblastima. To je kao kada, evo sad ću vam reći i možemo tu, neću da vas sad već smo omašili, odnosno probili smo termin, ali samo da biste znali kako
kakvih tu ima detalja. Jedan moj bivši đak je u Londonu u jednom studiju radio na onoj seriji Black Mirror i na Marvelovom filmu, ovom Black Pantheru, i onda mi je pričao neke insajderske informacije iz studija koji su baš onako rade prave stvari. On je 2 nedelje kad je došao u taj studio, sad slušajte me dobro, 2 nedelje učio kako se imenuju fajlovi u tom studiju. Znači, morao je jer tu nema greše, nema ono kao final, def, 1, 2, 1, 1, 2. Ne može tako se zove file mora se zove tako kako se zove i mora znati tačno gde pripada. I kažem, imao je čitav pravilnik ogroman gde je samo učio kako da imenuje file koji kreira. Tako da su, kažem, to je jednostavno timski rad, ali baš onako, pa znate i sami, da još samo da završim to i stvarno onda se isključujem, kada se završi, pogledajte samo koliko imena ima na kraju Avengers filma, recimo Marvelovog. To su nepregledna imena i zapamtite još nešto, to nisu sva imena koja su radila, jer studio, na primer Double Negative, londonski studio u kome je dotični radio, rade nekoliko scena i to je nešto po 5 sekundi scena i dobiju 3 kredita. Znači, 3 imena da napišu. To naravno uzmu lidovi, jer hoće se pojave na IMDb-u i tako dalje, ali šta hoću da vam kažem? Znači, ako imate studio od 50 ljudi gde samo dobije 3 kredita, da znači samo je 3 upisano, to znači da na jednom tom filmu je radilo, ja ne znam, to su hiljade. Dobro. Evo i za kraj još jedno pitanje i ovde bi već morali da završavamo. Šta biste preporučili studentima animacije nakon što završe fakultet? Moje kolege sa fakulteta i ja tražimo posao u struci, za sada smo naišli na veoma lošu uslovu firmama. Ovo bi ja isto odgovorila. Znači, opet je to praktično znanje. Nikad ne bih rekla da formalno obrazovanje nije dobro. Evo, Vlada je tu, on je opet i profesor u ozbiljnim institucijama, ali opet rad na sebi, spremanje za te intervjue. I Vlada, šta bi ti dao kao savjet? Ja dao jedan sigurno dobar savjet. Sada dok nemate posao imate nešto drugo, a to je vreme. I to vreme treba da iskoristite za neki, kako to kažu Ameri, personal project. Odnosno, neki svoj projekat, neku svoju maštariju, nek to bude minut, 2, nije bitno i šaljite to na konkurse. Film Freeway je platforma na kojoj ćete naći aktuelnih ko zna koliko konkursa. Znači, ono što je divno danas je što možeš da jedan film pošalješ na 50 konkursa i ako je dobar, ući će barem u neke, da kažemo, neke finalnije, možda u četvrtfinale ili polufinale i tako, dakle, ili će dobiti neku nagradu za određeni aspekt i te stvari će vam biti ono što ćete da kačite kao portfolio, da ubacujete u svoje, na neke svoje profile, tako da ako ste ekipa, ako imate sada vremena ako imate neke solidne računare, uzmite, radite neki kraći projekat koji je vaš, imat ćete slobodu kakvu ćete verovatno retko kad imati ponovo, da o svemu potpuno utičete i to treba da šaljete na konkurse, zato što danas konkursa ima jako puno i gotovo je sigurno da ćete nešto... Dobro, ovdje se spominju loši uslovi, ali da kažem, to sve zavisi od poslodavca do poslodavca. Dobro, i za kraj, šta mislite, da li je freelance dobar za zaradu? Evo, ja ću odgovoriti svakako. Freelanceri su uvek dobrodošli, klijenti uvek vole freelancere, svi ste negde toga svesni. Znači, najbitnije je vaše znanje, veština, posvećenost i istrajnost. Jer i znanje, ukoliko imate znanje i veštine i sve, ukoliko niste istrajni u nekim poslovima, nećete biti konkurentni na tržištu u odnosu na drugi kandidati. Također bih evo i za kraj rekla da škola obuke i kursevi rade i pripreme za intervjue, tako da možete i za to da nam se obratite. Pogledajte sajt Gaming i Film, tu su ove sve obuke opisane detaljno koje je danas Vlada objašnjavao.
Što se tiče karijere, pišite nama u školi, uvek smo i voljni da pogledamo i CV i da vam preporučimo, možda i da profilišemo za neki, ne mora to da bude gaming i film, imamo i druge obuke kao što su digital marketing, management i IT pozicije. Programeri još uvek, da kažem, nisu žargonski rečeno umrli na tržištu, samo je malo zatišje, ali sve se to negde i vraća kao i QA, ja se izvinjam, već smo umorni pred kraj, kao i QA lidovi i ostala zanimanja koje su negde najpopularnije. Eto, to bi bilo to. Hvala vam puno na pažnji. Hvala Vlado i tebi što si došao u naš centar u Beogradu i pridružio se ovom webinaru. Hvala vama. Za sad pitanja pišite nam. Nadam se da vam je ovo bilo korisno. Evo, možete vi malo da se javite za kraj. Ali možemo mi ovo da u nekom momentu i ponovimo. Pa ponovit ću kako se ljudi javila. Što da ne, mislim, naravno. Jednom u mesec, 2, 3, da jedno, ako imamo jednu akciju, to je sasvim u redu. Dobro. Ništa, hvala svima. Odlično, da li možemo dobiti snimak predavanja na mail? Proverit ćemo sa tehničkom službom, nadam se da da. Bilo je korisnih informacija. Super. Hvala, prijatno večer i vama. Pozdrav. Pozdrav svima. Hvala vam. Hvala i vama. Pozdrav ekipa, možda se vidimo i ponovo.